Kao što smo i najavili, idemo do Novog Bečeja, gde je proteklog vikenda bilo više hiljada gostiju zbog obeležavanja velikogospojinskih dana. Jesu li Novobečejci, pored gužve, uspeli da održe čistoću i urednost po kojima je to mesto poznato? Pitamo Jelenu Milićević. Jelena? Svako ko dođe u Novi Bečej ne može da ne prošeta Tiskim kejom. I pored lepote Tise, prirodne lepote Tise, svima nam nekako ostane u sećanju savršeno uređen Tiski kej. Upravo ovde se održava ova velika manifestacija i jutros već od rane zore ljudi iz Komunalca su na terenu i čiste nakon ovih velikih manifestacija i nakon velikog broja ljudi. Najzaslužnija osoba za ovakav izgled Tiskog Keja je naš sledeći sagovornik i evo pitamo koliko ljudi radi posle ove manifestacije na uređenju samog keja. Pa, dobar dan prvo svima. Ovo je jedna od najčistijih manifestacija u našoj zemlji i imamo 15 stalno zaposlenih radnika koji inače rade u Komunalcu i imamo još 10 ove godine radnika koji su posebno angažovani za čistoću za vreme velikogospojinskih dana. Rano jutro su već počeli da rade, ali ne samo rano jutro, već i tokom manifestacije mogli su se videti ljudi koji su skupljali smeće sa travnjaka i sa ove površine. Pa tako je. Mi imamo napravljen program od 4 tima koji svakodnevno u toku 24 časa sakuplja smeće. Uvek je lepše da u toku same manifestacije bude sve čisto i onda prosto ljudi su navikli na naše manifestacije kada mi redovno sakupljamo smeće iz kanti za otpadke i sa zelenih površina, prosto ljudi ne bacaju smeće van kanti i tako da smo mi uspeli da postignemo da stvarno ova manifestacija bude jedna od najčistijih, zahvaljujući ljudi koji kada dođu kod nas, prosto im je žao da bace na tako lepo uređene travnjake i cvetne površine smeće. Tiski kej jeste prepoznatljiv po izuzetnoj uređenosti, po mnogo cveća, sve nekako, kako bi se reklo, pod konac. Kako se to postiže? Pa, to se postiže velikim, velikim trudom i radom. Znači, ekipa ljudi iz Komunalca svakodnevno radi na održavanju ovog našeg Tiskog keja. Znači, počev od ranog proleća, počev košenja, rad na ivici travnjaka, pa onda s početka proleća uvek radimo aeraciju travnjaka, bacamo đubre. Znači, stvarno se trudimo da travnjak bude perfektan fon cveću koje dođe kasnije. Ono cveće koje dođe kasnije, gde se proizvodi rasad, na koji način to uređujete, baš na ovakav način. I ono što je zanimljivo ove godine, izuzetno su visoke temperature bile, cveće je u domaćinstvima često oštećeno upravo od jakog sunca, a ovde sve izgleda kao usred proleća. Pa mi se trudimo s proleća, znači imamo sopstvenu proizvodnju cveća u Komunalcu, uzimo perfektne reznice, tako da mi ih sami sadimo i donosimo cveće napolje na zelene površine na kej. Međutim, poenta zašto nam je cveće ovako lepo, zato što stavimo velike saksije sa dosta zemlje i đubrivo koje se sporo rastapa. I samim tim u samoj proizvodnji cveće koristimo predatore i ne koristimo hemiju. I to je možda tajna uspeha našeg cveća na keju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Ono što sigurno možemo već reći, ovde do podne će sve biti opet čisto, kao da ovde nije prošlo više hiljada ljudi tokom prethodnog vikenda. Evo toliko za ovo jutro smo pripremili iz Zrenjaninskog dopisništva. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš jutarnji program, a mi vas pozdravljamo. Studio. Hvala Jelena, eto, drago nam je da je sve u redu ponovo i da ćemo da uživamo u Novom Bečeju i ovako kada odemo i mimo festivala.